Kajsija, ta veličanstvena voćka, osim što je preukusna i izuzetno zdrava za ljudsku ishranu, ona se može upotrebiti na još bezbroj načina, bilo u sirovom ili prerađenom obliku. Mi vam dajemo recept za fenomenalan liker od kajsije. Za liker od kajsije nam treba 2 kg zrelih i zdravih kajsija, 1 litar lozove rakije, 300 g šećera, 6 do 7 zrna karanfilića, 1 štapić cimeta, 1 kesica mlevenog muskatnog oraha i 20 jezgra iz koštica kajsija. Kajsije operemo. Izvadimo koštice iz kajsija, a polutke kajsije stavimo u veću teglu. Zatim izvadimo jezgro iz 20 koštica kajsije. Jezgra posečemo na više delova. U teglu napunjenu kajsijama stavljamo jezgra kajsije, karanfilić, štapić cimeta, muskatni orah, stavimo šećer. Nalijemo lozovom rakijom. Teglu dobro zatvorimo i ostavimo na toplo mesto, a najbolje na osunčano mesto 2 do 3 sedmice da odleži. Nakon 3 sedmice liker procedimo kroz gazu i stavimo u flašu. Liker je spreman za konzumaciju. Uživajte u bogatom ukusu.